NDA, uželeo sam se navijača i pune Marakane. Sreda, 17. jul 2024. godine u 11:47. Fudbaler Crvene zvezde Šerif Endija je rekao da se uželeo navijača crveno-belih i pune Marakane pred početak nove sezone u Superligi Srbije. Crveno-beli su pripreme završili tako što su trijumfovali na letnjem turniru u Sankt Peterburgu. Uradili smo dobar posao na pripremama. Ništa nije bilo teško na pripremama, ali naravno da volim više da igram utakmice nego da treniram, kao i svi. Ipak, ne pada mi teško da treniram. Iza nas su dobre utakmice, a posebno smo se istekli protiv Zenita koji je velikan ruskog fudbala. Srećan sam zbog tima, ali i sebe što nam ide ovako. Sad je vreme da to pokažemo i na premijeri nove sezone, rekao je NDA, prenosi sajt kluba. Senegalski fudbaler je poručio da se uželeo navijača i punog stadiona Rajko Mitić, kao i da želi da nova sezona bude bolja od prethodne. Ne mogu da dočekam da se ponovo vratim na Marakanu i da vidim pune tribine. Znam da je isti osjećaj i kod naših navijača. Uželeli smo se jedni drugih. Želimo da ova sezona bude bolja nego prethodna i da je na pravi način otvorimo, naglasio je NDA. NDA je u prolećnom delu prvenstva bio efikasniji nego jesenas, postigao je 2 gola u večitim derbijima protiv Partizana. Za napadača je bitno da postiže golove, ali i da pomaže ekipi na terenu. Naravno, volim da pogađam, to mi daje na samopouzdanju i nadam se da ću nastaviti i ove sezone tako, izjavio je NDA. Osvrnuo se NDA i na saradnju sa trenerom Crvene zvezde Vladanom Milojevićem. Izuzetno cenim Milojevića i našu saradnju, reč je o odličnom treneru. Takođe, radi se o čoveku sa izuzetnim karakterom, a smatram i sebe takvim, tako da zajedno možemo mnogo toga. Videli su svi koliko sam slobodnije delovao na terenu kada je Milojević došao. Dao mi je samopouzdanje i smatram da sam mu vratio to. Nastavit ćemo tamo gde smo stali, dodao je NDA. On je naglasio kako je njemu i njegovoj porodici lepo u Beogradu i Srbiji. Uživamo u Beogradu, moja supruga, sin i ja. Zaista nam je sjajno u Srbiji, zaključio je NDA. Fudbalska Superliga Srbije počinje u petak, a Zvezda će prvu utakmicu igrati u subotu od 20 časova na svom terenu protiv debitanta Jedinstva Sauba.